Nakon suza prolivenih u dvorištu posle svađe sa mlađom Jovanovićem, Nina Babić je otišla u sobu i nastavila da se svađa sa njim. Umešali su se mnogi te je nastao pravi rat u zadruzi. Bolite mi ona, rekao je mlađa. Bolite Rozović, on ti je slaba tačka, uzvratila je Nina. Miona mi je slaba tačka, odbrusio je mlađa. Svi moji fanovi glasajte za mlađu, ubacio se Brandon. Čovjek je zaljubljen u mene, ne u tebe, uzvratila je Nina. Odje, koker španijelu, poručio je Brandon. Orozović je u mene zaljubljen, ne u tebe, nastavila je Nina. Pop, ako mu se digne na tebe, jeftina reality pojavo, ko te je, nadovezao se Brandon. Matora i Đedović su pokušali da smire za drugare, koji su se svađali, ali su se svađe samo nadovezivale. Orozović sigurno neće, rekao je mlađa Nini. Nemoj da mi govoriš da sam bolesnica, pijanduro, uzvratila je Nina, koja se zatim posvađala sa Ivom, jer joj se smejala. A ti što se smeješ u ćošku, od sutra si najebala, rekla je Babićeva Ivi. Ti si iz koliko znam, uzvratila je Grgurićeva. Makar mi stari nisu gurali prste, odbrusila je Nina.